Samo bureci, samo bureci. Da. Samo bureci, samo bureci. Samo bureci da vam trebaju. Samo bureci da. Stari, Ko je? ja bi neke hromljala. Buš. Doma. Ma nabijem ti ja više i odojka, kobasice, puru, francusku i mlince. Ja bi sad neki mrsti sočni burek. Burek. Neko je rekao burek! Kito spominje ime Bureka uzalud. A moja kćer, materi jebem. Ojdi sim da ti nekaj velim. Jesmo se dogovorili da košćini za Božić ne dela ama baš niko. Potkaju brajem čak i pekare. Osim mrtvačnice, ta navek dela. Alojz, daj, Božić je, jebe mu. Vidiš, tu piše, na Božić nema nikakvog rada, osim v krevetu. Jesi čuo? Zato daj odgoji to malo tele nedojebano. I za Boge ga miloga, ne i raditi Denis. Pa sramotiš nam cijelu košćinsku općinu. Pa, znaš da ja ne bi nikad. Pa kaj ti je? Pa, kojšćina je svetinjo? Dobro je. Isprazni mi korabina. Jebali ih neradni dani. Sad nek si ja sam bureka slažem. A nemam ni mlevenoga mesa. Samo jebeni luk. A možda i nije loša ideja. Ma! Zaka me peče! Mi smo Europska unija, mi ne delamo blagdanima. Ali morati delaju oni koji ne slave Božić, moji dragi šipci. Krv ti jebam i alarmu, pa kaj sad ni ovi za Božića ne delaju? Sranje, neko je provalili prije mene. I zakaj nema bureka? Čak ni smrznut. Kje je sad ovo, Bog? Vrni mi to! Pa mora biti da smo u isto vrijeme došli pljačkati. I ko za kurac nema nijednoga bureka. Kaj si ti pedofil? Pedofil? Kaj ti fakat misliš da sam pedofil? Aha. Ne. Ti sad ideš s menom da mi pomogneš krasti mljevenoga mesa. Nemoj vrakti mamu! Ja bom. Da meni boš mene jebalo? Kaj je razlika između tvoje kćeri i moje bivše? Moja kćer nije glupa ko kurac. Ne. Nek kaj onda? Tvoja kćer je kod mene doma. Da! Kakav cringe. Buđenje. Sad buš mi ti pomogla da vkradnemo mljevenog mesa i napravimo jebeni burek. Jedan fini, masni, slasni burek. I dok bomo to delali, slušala budeš moje najbolje cringe fore. Cringe. Svi znaju te tvoje stare viceve. Kak to misliš? Stare. Slušaj sad ovo. Već znam kaj bu bilo. Znaš li ti meni kaj delaju skladatelji nakon seksanja? Operu pišu. Ti bi stvarno trebal naučiti nekaj novoga. Evo ti tu sad novi kaj su zišli neki dan. Sigurno su sranja. A daj pročitaj ih. Novi cringe. Kak se zove pas koji se karta? Haha, poker. Kak se zove pas koji svira? Roker. Kak se zove pas kunobar? Šanker. Ta je dobra. Kak se zove pas na 4 kotača? Pa sad. Da! Znaš kaj? Jebi se. Moje fore su puno boljše nego tvoje. Je, usral si se v gaće posle zadnje. Da, zato koja je bila sranje.
nego zakaj ti ne ideš na božićnu utrku ako već hoćeš bureka? Božićna utrka. Kje je to sad kurac? Utrka kroz Konjšćinu, ki napravi najbolje vreme pobeđuje. I? Sigurno postoji neka nagrada? Pa to ti velim, burek i jogurt. Burek? Rekla si burek? I jogurt? Da, dobro si me čul. Kada? Danas, Kad se moram prijaviti? možeš, cijeli dan ti traju prijave. Opa, batice! Čuj to! To boja! Nego, jel pokrivaju gorivo kaj strošim? Skupa je gorivo u pizdu materinu. Reći mi! Nažalost, ne pokrivaju nikaj. Ne! Bude ti zgodnih milfara. A jel? Mhm. Lepih mamica, misliš? Mhm. I pa znaš kaj? Dobila si me, vrok ti ja bit u glavu, ludu. Op! Koliko je ovo muzika? Jebate radio. Daj mi Bluetootha! device is connected successfully. Nuši bin. Kaj? Dvesta na sat. Spokojno se. Splodiral bu! Jebem ti ozvučenje ste mua! Bravo, pobedio si. Kak? Pa zletle sam. Pa bil si jedini. Istina. Jebi ga. Ajme, kakav muž, pobedili! Ženitba? Jeste lude? Maja. Nemoj se zdurati. Sam na jednu noć mora. Jesmo se dogovorili da ve košćini... Ve I koši. ve tu daš... I si mogao stavit Popovača ili nešto Kaj ne možeš reći, jebate. kaj ne možeš reći v konjšćini. V konjšćini. V košći... V konjšćini. V košćini. Jesmo se dogovorili da ve ko... Lik, v konjšćini, kaj ti nije jasno? Zašto komplicirane riječi stavljaš? Znaš da sam pao prvi Ajde, srednji. ajde. Jesmo se dogovorili da v košnici... V košnici. Koči. Morat ćeš A promijeniti lik, riječ, ne mogu promijeniti riječ jer se to sve događa tamo. Konjšćini, bog te, ti ga znaš. Čitaj. Kaj Brian Jesmo čak se i dogovorili da v košnici... košnji, va košnji. Konje. Konj. Evo, jesmo se dogovorili da v košćini za božićne dela... Ja ne vidim. Jedite go... Jedite govna. Kaj se smiješ koji kurac jebote? Koji kurac jebote, kaj se smiješ? Jebeni burek. To. Čekaj, izgubio sam kajkavski skroz, zabil sam za to. Evo vidiš. Ti si zapravo fake, Njao, kajkavac. A da. Ne znam ti ja to više fejkat. Da. Ja si ti zapravo iz Dubrovnika. A, jebe mu majku. Saznija si me, joj. A dobro, ajde. Zovem se Stipe, imam ribu.
Joj, Dalmacija moja, joj, kako volim Jadransko more. Dosta, dosta. Eno je turisti, šta Ubio te ima budem, kod ubio nas? te budem. Ča ima Kad kod te nas? vidim Ča, prvi put ča. naproći ti na šamara, đubre, jedno sa ribom. Gas, gas, trlelem, gas.